Moja naredna gošća u studiju je Sanja Prić, ona je marketing menadžer preduzeća Park Palić i sa njom ćemo razgovarati o noći muzeja koja nam sledi 19. maja. Zdrava Sanja i dobrodošla u našu emisiju. Ćao, ćao. Evo, prvi put na Paliću se organizuje noć muzeja. Vi ste bili vredni tokom čitave godine, pa tako i za ovu manifestaciju. Da li možeš da nam kažeš šta to očekuje posetioca, u čemu će to moći da uživaju? E tako, kao što si rekla, znači prvi put smo se uključili u ovu manifestaciju koja se već godinama održava na Paliću, odnosno u Subotici, pa je ove godine prvi put na Paliću. Biće događaj na pet lokacija, tako da svi koji žele moći će, imaće šta da obiđu. Nije samo jedna lokacija u pitanju, imaće više atrakcije da vide. Nešto tamo ću vam više reći. Znači na termalnom bazenu će biti jedan događaj, u biblioteci na Paliću, zatim bioskop Abazija, hotel Prezident i velika terasa. Vi ste se potrudili da sve te lokacije prilagodite noći muzeja. Jeste, organizovali smo sve da svi mogu da stignu na sve događaje. Od najmlađih posetilaca beba do starijih ljudi i mladih osoba. Tako da na bazenu će u samom početku, znači u 17 časova, biti predstava za bebe, teatar u pelenama, bit će predstava Drvence koje organizuje dečije pozorište sa nama. Tako da najmlađi posetitelji će moći u tom periodu da doživaju sa decom. Biće neke rekreativne radionice za najmlađe tamo. Zatim, posle toga imamo Summer Trip workshop, street art workshop, odnosno njihov umetnik. Zakar Oto će sa sprejevima da oslikava majice posetilaca. Znači, svako ko želi može da donese sa sobom jednu majicu i sa motivima Palića, noći muzeja, moći će da izaberu motiv koji žele da imaju na svojoj majici kao uspomenu za Summer Trip. To je jedan lep suvenir. Tako je. A ulaz je slobodan, tako da su svi dobrodošli. Da, ulaz je slobodan. I nakon toga, ono što je možda, da kažem, najlepše u toj večeri će biti nastup jednog benda. To je mađarski bend, zovu se Stroke Percussion Group. Oni su bend koji svoju muziku stvaraju svirajući na nekim predmetima koje svakodnevno koristimo. To su cevi, burad, metle, koferi i zaista je jako atraktivno. Taj show traje oko sat vremena, tako da će svi moći da uživaju. Jedan onako nesvakidašnji, u Subotici još nisu gostovali, tako da će biti onako atraktivno veoma. I u toku te večeri, kad padne noć, će dva puta nastupi i žongler sa vatrom. Tako da mislim da je zanimljiv i lep program. To je što se tiče termalnog bazena. Biće program u bioskopu Abazije. Bioskop Abazije je udruženje Art & Pop Corn iz Beograda još 2014. godine krenuo da renovira i da od njega napravi muzej i festivala. I sad noć muzeja će prvi put da otvore i vrata za sve posetioce. Tako će svi moći da budu u bioskopu i u kafeu Abazija. Tada će biti specijalne projekcije filmova, oni su nazvali to pioniri filma, odnosno projekcije dokumentarnih i igranih filmova vojvođanskih reditelja. Zatim u biblioteci na Paliću, u dvorištu biblioteke na Paliću će biti izložba slika koja se zove Palić od 45. do 85. godine. Ona predstavlja nekih 15 banera, će biti fotografije, plakati, projekti Palića i banje u tom periodu. Tako da mislim da će biti zanimljivo posetiocima da vide kako je Palić izgledao nekad u tom periodu. Takođe, Hotel Prezident se priključio ovoj akciji Noći muzeja. Oni će imati isto nekoliko dešavanja. Sve počinje u 17 časova. Biće izložba slika o Bojani Palić, biće kreativne radionice za decu, Prezident igre bez granica i biće književno veče Tajanstvena Subotica od Katarine Korponajić. I također na velikoj terasi za vreme Noći muzeja se održava i Fan Čestik, to je festival, šahovski festival zabavnog karaktera. I oni imaju puno programa, a možda najvažniji u tog dana je nastup jednog mađarskog popevača, Chris Rudolf. On počinje u 19 časova, tako da eto, za sve grupe ljudi bit će bogat program na Paliću. Rekao si, od 17 časova počinje Noć muzeja, do kada će trajati? Pa Noć muzeja zvanično traje do 1 posle ponoći, znači vrata će biti otvorena, pretpostavljamo do 11-12 dok bude posetilaca, znači u tom periodu predveče će svi moći da dođu. Mi očekujemo lepo vreme i da će biti lepo. Da, da će biti na svim lokacijama, prosto zabavno za sve one koji žele da uživaju u Noći muzeja. Osim Noći muzeja, što je to što nas očekuje u narednom periodu, sledeće nedelje i toku ovih letnjih meseci? Pa evo, sledeće nedelje imamo Paličke vinske svečanosti. To je već tradicionalna manifestacija koja se održava godinama unazad. Slavi se Sveti Urban zaštitnik vinara i on predstavlja dan mesne zajednice Palić, tako da je mesna zajednica sad ovo na prigodan način obeležava.
imamo dve nove manifestacije, odnosno dva događaja koje su nova ove godine i veoma smo ponosni na njih. Jedan od njih je u junu mesecu od 15. do 17. juna, Dečiji festival koji smo nazvali Pozorištanca u šumi, zato što se nalazi na letnjoj pozornici. Događaj koji traje tri dana, bit će dečije predstave. Neću sad mnogo davati, znači bit će tu i Elza i Ana, i Patrolne šape, i Petar Pan, onako, mnogo igronica. Tako će biti i teatr u Pelenama, tako da će svi imali šani moći da uživaju. I igronica, Fabrika zabave će učestvovati sa nama, organizovati neke animacije, igrice. Biće zanimljivo, stvarno, onako jedan celodnevni sadržaj, odnosno tri dana sadržaja za decu, tako da mislim da će biti lepo. I u julu mesecu imamo jedan događaj koji se zove Rock Opera. To je jedan spektakularni događaj gde učestvuje orkestar, odnosno opera Srpskog narodnog pozorišta i Big Band, Novosadski Big Band. To je spoj džeza, roka i opere. I oni na svoj jedinstven način, njih ima preko 60 na sceni, sviraju poznate muzičke hitove, rock i pop hitove, domaće i strane, tako da mislim da će biti stvarno fenomenalna atmosfera. Karte su već u prodaji, mogu da se kupe preko eventima i u kafe baru Hausbrand. Pre pa dana je počela prodaja, tako da ja se nadam da će ljudi da se aktiviraju i da će dođe na jedan i na drugi festival. O svemu tome ćemo dodatno još razgovarati u junu, tako da hvala ti za sada na ovim informacijama. A, dragi moji, eto, čuli ste, ukoliko želite da uživate u noći muzeja, posetite Palić 19. maja i uživajte.